vidjeti kako su loši. Jebi ga. Nagrešen, da. Tako je tako. To jeste tako, to tako kucalo bio. Živa bro, ne mati. Ja, po 90 pokazano. 3-4. Bravo! Bilo ovo ispada iz taj ispada skupa. To naše ni. To jest. Da viš, nama se... Sad ću je skupio, možda pisam kako. Kuki! Gledam prvu preobratku. Jeli, Kuki? Da, dvoje mi jago, mačke moje, ajde! Niko igraš da ovdje, Danko igraš jedno. Jedva hoda, čerka ga vodi preko tjera. Tako igra desno. Moja zgrada je redovna. Moja zgrada je živa iza ovdje i... Ovdje je sam nekako jedna metra. Dobar dan. Dobar dan. Na njom! Evo. Vreme za igru užas. Što se tiče vremena, to su ali ovako idemo. Sad u kremu, to je naravno. Kreći, djeda! Kreni, Mare, malo. Povuci, Mare. Povuci, Mare. A, Laza. Ne znam. Ajde, Baki. Izašla Digo Surija, Digo je, Digo je. Opasno. Imamo je. Aha, ja sve da skupine. Oni imaju 9 koji nigra konstantno i 6 sa štoparom. Bilo ranije za rezultaciju, mali čudio dolo. Prošlo, nemamo priđu, vrati i ispod. Ovo, da, protiv Vavale. Tako, protiv Rane Gore. Trebali smo vodimo, trebali smo na polovremenu, protiv Rane Gore vodimo bar 2-0. Bar 2-0. Žabe Kamaše se živo. Hvala. I onda kad su učušili jedan, gotovo. Gotovo. Prvo polovreme, ne znam da su postupili vapu. Čemu pođemo? Drugo polovreme, tada si izvijek, ne znam te priče. Tada nije to ta ekipa izašla iz stacionice. Katastrofa. To. Bravo, živo, nema veze. Bravo, Mavi! Uže čovjek je spremljen svih na zadnje. Poko napornije, ali znaš šta je problem? Ima mali, ima mali kuća. Ovo je na trebiće mušiće, pa ono veliko. Nije to ne papire, nije isto tako mali da se čini. Evo ti ga Mare, evo ti ga Mare, evo ti ga Marko, spomin. Dobar. Ej ga, toza, toza, doktor. Ajmo skozar. Bravo, dediću. Dobro, nema veze, bravo, bori se. Evo malo kudu, vidimo i... Na računom ravnu goru upajam da izdajem je teren. Izdajem je teren, kako proti iz Novog Sada iću. Prvo iću, kako ima. Sad ispom, kako ima. Sad će se pozivati. Pa on je Novi Sad, tako nešto. Nemoj to, mami, nemoj to, je. Isto prate za se. Dome, gasi, dome! Ne, ne, ona je petica. Oni, oni devet kala. Nema mi pola igrača. Gde su izvršeni? Pano ti je fanjeno. Znači, ne mogu da pijem ništa, sam vodim. A ja? Ništa, ništa, samo voda vama. Dobra, bravo za lopu. Bravo za lopu, ali! Bravo, mali, dobra ideja, bravo! Za lopu samo ne krenemo na vremenu.
A ti je mrz, ja budem nego do nesu, ko žive? Ja od tamo ću se nekaj ovom nisam. Nisam, ja. A i da ima, ne mogu. Dobro, igraj crveni, igraj, sve dobro, ej, samo polako, ej. Samo polako, momci, ej. Dobro, pa ti, ajde. Doći će, bač, ko igraj samo, mali. E, ima tu, ne može se pokrati kao ja, tako mi se. Tako, smirano, lepo, ljudi, veliki ga Stefan, odmah mu daj, tako, bre. Jeba će se ovaj panj. Tako, lopta, daj loptu, nema da trdiš. Dobro, jera. Upravo se počinu i ti se samo da znaje da daj loptu, samo da ne da će kuru sve. Tabakle. Špicim je dobar. Najzgodan. Dobar igrač. Špic direktor. Dobar igrač. Leđa, Dane. Živa! Dediću majstor. Šut. Ja, dobro. Igraj dome, sine, ta dižeš ruke, odba bre, jebote. Promašio si Boga do sad, ti se nešto buniš. Bravo, nezgodno. Trgni se, domac! Korner. Cako! Prva. Na prvu. Šta? Pa pite ko je protiv Luga pokopio svaki korner. Ne znam i za korner. Ne možda i kod igra. Još živa ima izlaz, Boga nije ulaz. Još ga živa. Ne mogu izlaz na oko, nije ulaz. Samo na prvu sad, po prvi tiđe na prvu. A na prvu je pokopio. Bože je jutro došli da se neće spoznati. Probaj maka! Pa probaj za tehnika. Bravo Mare, doktore! Bravo mačko! Pa, u vezi rupa, pa ti to je Salernitana protiv Empolija. Gledam utakmicu, druže, ljudi igraju 3-7, nemaju se vidjeti. Znači, 3 štopara, pa vadi se lome, no stoti gotovi za četak. Ne igraju s jedan sam koji. Znači, kod Perotti promaši mentalu, 90-om promaši penal. Za pobedu, pa to im je sigurno stan. Ovdje imaju još. Bravo, Dani! Ovako sad imaju zadnje kolo, moraju šta će kada je danas Genova i Kaljer igraju jedni protiv Intera, jedni protiv Napoli. Ako kiksnu 99% smo. Baš će biti drago, ako ostane što mi prazi za srce kiksnu. Da, on dobio crveni prošlu takvicu, nešto se. Nešto se ne pušao i dobio crveni. Kaže, ako izborimo plan, to će im biti... A ne, to u sredinu! Spali je Cako, što se to je? Ne znam što se plaše šutiti, ne znam.
Ne, ne, nema. Čisto. Bravo, Cako, bravo, Cako. Sudje, ofsaj, sudje, gledaj, bre. A stoji. Gledaj, sudi, bre. Šta sudiš, bre? Pa, brate, ako dobio je Opa, već ću jedan stupiti 2-2. Jebao se. Pa, sam i prkno da dobio. Žena la puca, tako da će djevo ispušiti. Ovo sam se na četak. Bola mi gubile klijen, dobro, nije nekaj ništa. Karelija se istarala napoli vodi protiv Dženove, brate, tako da Dženova. Ženova će ispuštiti kurac. Inter mora da dobije kadere. Ako Kiks ne ostaje bez pitu. Tako da sa Lernitani u suštini jedan bod u sljedećeg kola igre radi posao. A sljedeće kola igre u sa... Igre su Dinazio kome ne treba ništa. Venecija kadere i Ženova igre sa Bolonjom. Baš bilo da ostavimo. Koji su veća nismo? Veća niču dobila mi ne znam, 3-2. Dobro je, dobro je! To je svoj izvuk pogore. To je gubila. To je specija, da, specija sudica. Ispada Venecija, igra direktno sa Kaljerima. Ne može ništa da vidi. Ne može ništa da vidi. Definitivno igra za ubiju Kaljeri sljedeću polu ne može da prođe. Tako da vidjet ću. Probaj, Baki. Zapali ga s njima, brate. Da, daleko, samo šini sve snage. Zapali je, Bačko. Ono ne odal Muni, to ti vas se nadal. Al Muni, ja. Kalju! Ajde, Baki! Ajde, Bakula! Daj se mu kocu, da. Hoće sok, jebo ga sok. On daći ti, ajde. Jaka, Baki, ajde, mala! Aj, jebem je, mam. Daj mu odmor, ako štaka, ne znam, ide stano s njim. Ja imam problema sa Bakom. Opa! Koliko? Skupila je mogu. 120. Za tebe 150. 100 be. Ako mi ne vidiš, dođi da vidiš na cenu. Šta hoćeš, sine? Si došao na utakmicu, na stadion, šta bi ti piš za žabe? Ja ti vodam. Hop, hop. Leđa! Bravo, Bačko. Igra, igra Dane, igra Dane! Može, Bakin! Gaz, gaz, gaz! Može, Bakin! Sam je, kovar. Bravo. Bakin! Kažu, neće niko lopu nam gledati. Stigao si ti, stigao si ti, bravo, bravo, bravo! Pa, brat, cijenes! Evo ga, Mitar Bakić. Uglavno smo, uglavno smo. Bravo, evo je! Bravo, Vane! Bravo, bravo, Dome! Bravo, Stefo, bravo, Dome! Mrvicu meč. Samo s mrvicu više ostaje. Mrvicu meč, domac je pokropao. Polako, Cako, smira. Desno, Dani! Bravo, bravo, crveni! Bravo, crveni, bravo, Dočići, ajde! Bravo! Ko šta? Izvini.
jedan kuto šurio, gledaj. To tvoje suze, jebao vas, brate. Moje pačicu, brate. Pa nema, brate, sad ti da pačicu kad nema. Ti izdobiš batine, ne cene. Ne priga, stadion sine, batine cene. Daj. Bata udara puši. Ti meni beze, jebao. Strašno. Pa to nisi, brate. Ali se otiš tamo da kupiš. Ja, mene flašica je, brate, tamo zjebao. Pa nema flašica, sine. Probaj! Tako što ti je mamu joj jebe. Rezi lepo, dome! Meni pišeš kad to nije moja joga nego bati. Da mi ne pišeš. Pa na duo pranja me izgleda. Na duo se kopalja. Rezi to bre. Zadnje kolo, ali drugo gol se kući i Bjela City nema kući. Ta ću vam gledati, mrtva trka. Da, dovoljno su Haaland, i opet ću da popušem kurac. Haaland. To muče, nema više da je. Ovo da se da bače, znači je. Dobro, ja je već testo već sam. Nije to, nije moj to. Bravo, Dome, bravo za loptu. Ti sad tako tako treba.
Lopta nam na kanalu. Ima ih dosta gdje kidu. Evo ide Žića. Gleda gdje si vidi da te nema i odjela. Ne, ne, pa evo, vidi šta je stalo zato što je otišao ovaj. Naš. Bravo, ajde, Tome! Obira se. Nemaš nikoga. Kako niko ne pažu? Polako maka ne ispade. Sad. Tako mali bre, tako bre. Ode Danko. Opet on. Nećete preko njega da ostane. Ušao. Mino Ripa. Ajoj. A to on nije. Ne, ono gore kolala. Gorne, bravo, dobro, ajde. Mina vripa. Come on,
Bravo Mari. Bravo Mari. Pa bilo je sam da te tako su kako prošlo, međutim za kom teko ovo su sve. I onda sam tražio da mi produže, da sam već karam da ga pišem. Da mi prošao i odmah mi prošao kući u golovi. Suri su stari, tako? Stari. Ne znam li koji, onda sam koristio sam. Ne da. Evo, 5-4, 7, 3, 8, 4, 4, 4, 4, 4, najbolje neko s desnom ulazom neko ulazi da prosirate čoveka bez desnog. Desnom ulazom na pet, da je gomor je šanta, da treba ovo. Nikom tako što bi bilo. Šta je sirno? Aha, čekaj, znaš. Bravo, Rale! Bravo, doktore! Bravo, mačko moja, bravo! Ja bučko moj, kako je postavljeno. Alo, Ferrari. Pazi, Mare, ne ispadaj. Bravo, Cakiću, bravo, doktor. Leđa! Mirno, Mare, beži. Igra, igraj sa živom. Leđa, živa. Imam živu, imam stavaj. Leđa, Mara! Mirno, Mare! Leđa! Evo ti do noge! Jeben te doma zbrasa u nosu. Bravo, dediću, doktor. Loptu, loptu, loptu. Čekaj, čekaj, Rale. Izbaci, ovako ih nema. A konano, konano. Idemo tomu konano. Vidi, boli kod jel. Bravo, živa! Bravo, doktor! Bravo, Foki! Bravo, bravo, mačko! Bravo, daj neko! Pomeri ovo! Pomeri svi! Otvori se dole, deda!
jedno klasa štopera. Bravo, Rale, ali Dada iz igra su njela svojicu pozadjevanja. Dada, Caka i Oza, Dada da im izak koricila, Vrca da isključavaju. Dragano, kao stiva. Bravo mali, bravo! Iza, znači još je SV nešto piše. E, SV, znači čista. Sve predlaje i ono je... Jeste. Ona pesma. Čista taj što ono, upam po vas dvojice ne... Ne, upam kužem po dvojice, štopere ne uspiju, tu je taj... Ajde crveni doći će, ajde momci, bravo! Doći će, polako sam, ajde. Pozor si živ.
Thank you.
Thank you.
Ajde, da, ajde, deko. Ajde, Mari. Bravo, domac. Bravo, dome. Izmenu, sine. Thank you.
Ajde, mali! Ajde, so! Policiju zvao.
Finale, gotovo. To je sigurno dobro, ne? To je pravi. Vodi taj break 4-2. Gosović, dobio 6-0 prvi i drugi pao taj break u vodi 4-2. Thank you.
je jebao odijeno od prošle. Da, da. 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 Samo li izdali da smo. Bar mi vod pod Norvi, bar mi vod se kada kaže da smo vod pod Norvi. Sve še da volo da je meni da smo vidi ovaj tuk pod Svojan i Medvedelje. Ona vas stigne preko mene. Probaj! Evo je! Bravo Mali! Bravo! Bravo Aco! Prvi put da se smiruje namestnik kako treba. Svaki je šut zapinje, ne znam ovo što sad se prvi put piri dobro. Aca dobro. Bravo, Aco! Smešno, Žiča, smešno. Jesi me kume! Bravo, Dome, bravo, Mani. Samo se smiri kad šutiraš i to je to. Bravo, Mani! Gazi, Aco! Bravo, Aco, bravo, man! Kura, sprži ovaj mamu. Zaječarko ekstra! Zaječarko ekstra! Sina ekstra!
Imaš crvenu, ovo su bolje. Ovo nije bolje. Kažete se nije malo. E, ode, ali je dobro ovo. Ali je dobro. Ovo ne volimo. Ne, koji? Nema niko.
ja treba brate. Te može se zostaje ga kupiti. Može da koši posle se bo. Ne, pa ne, on ne može tako čini se. Budale koji po ovoj kuberi noći. Hoće tu 2-3 budale od 30. Dobro. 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 Ajde, pane, molim. Ajde, crveni, ajde, trgite se malo vi, ajde!
Bravo!
Yeah.
najbolje nego formiraju ovdje publiku. Izgro bez mene ni sekunde. Crvenka, Minel, kraj, 3-2.